Nikate niko neće volet ko ja. Lejla, niko te nikad neće volet ko ja. Nema šanse. Ljubav ne možeš na silu da kupiš, ni osjećanja, ništa. Jer je, ljubav je spontana stvar. U srcu se desi ljubav i to je to. Jer sve tiha voda bre groni. I kad nekog voliš, onda ga voliš polako, pa sigurno, pa ono. Znaš, ako ga voliš na brzaka, onda ga samo oteraš od sebe. Znači, moraš da ga voliš polako, nežno, ono, kako kaže, ono, nežno. Nežno i polako. Polako, pa sigurno. Polako, pa sigurno. Svet je lep kada sanjamo. Hajde zajedno da sanjamo. Da sanjamo. Svet je lep kada sanjamo. Kada sanjamo. Hajde zajedno da sanjamo. Da sanjamo.